Ajde, dodatno nismo videli atrium, samo da mi pokažete. Da li treba samo da ne uznemiravamo decu, nećemo, jer tako? Nećemo, nećemo. Dobro. Ovo tu gore? To je isto ta priča, samo završki mounter. A to je ono što je rađeno ranije? I tako da smo mi, ne znam, 70-80% fasade završi. Samo atrium da se imam. Dobro jutro u kuću. Utra, kad ćete kositi? Uskoro, uskoro. To ste vi sejali? Da. Sjećate se kako je bilo ovde kad ste dolazili? Sjećam se. Pa ja zato dođem da snimim. Ćao, dečice. Zato dođem da snimim da se vidi promena. Odlično. Ovo ste isto stavili? Da, i beton. A tu je isto izolacija, sve ima? Sve, sve, sve. A? Da, da. Sve? Da, da. Ko kuca? Odlično. Ovo je već... Druga priča. Kako ne.